Zdravo Saška, kako si? Evo, trenutno se nalazim u tvom salonu i malo je reći da izgleda bajkovito. Reci nam kako si, kako se ti osjećaš? Hvala ti puno. Što se tiče toga kako se osjećam, stvarno osjećam se sjajno, mnogo sam srećna, ispunjena, da kažem u blagostanju, zaista. Malo je reći da ti izlaziš stalno sa nekim novim stvarima. Reci mi gde je kraj konkretno, jer ti s obzirom na to si krenula... Krenula si sa kupeći kostimima, također sada su tu i venčanice, odakle inspiracija? Pa, baš to što sam rekla, nema kraja. Kada je posao u pitanju, ja konstantno imam ideje i čak mogu da kažem da imam i sa mužem razne ideje što se tiče posla koje sprovodimo u delo i planiramo i pravimo neke koncepte. U suštini ja jesam krenula što se tiče Saš brenda sa kupaćim kostimima i to ženskim i dečijim. Potom sam proširila asortima na jesen-zima kolekciju, pa onda je usledila i ova cvet za maturantkinje, za devojke koje se takođe udaju i eto da kažem, to su neke svečanije stvari od nas. Zatim usledio je i Saš Wedding Concept, to je najveći projekat na kom sam radila do sad. U suštini, odakle, pitala si me... Sada ti inspiracija. Pa inspiracija je usledila sigurno nakon mog venčanja, zato što sam inače za svoj drugi dan, za opštinsko venčanje, dizajnirala venčanicu za sebe i to je nešto što su devojke prepoznale. Bezbroj poruka mi je stiglo na Instagramu i na društvenim mrežama da im iznajmim tu haljinu, da li mogu da kupe tu haljinu, ali to nije bilo moguće jer sam radila upravo za sebe i... Što se tiče inspiracije, rekli si da negde i Đole utiče u tome. Je li ima neka baš konkretna situacija kada je on sam došao na neku ideju i rekao kao, e, ovo bi mogli da uradimo? Ne, što se tiče naših zajedničkih projekata, to tek treba da ugleda svetlo dana i to je uglavnom bazirano na sport. A što se tiče mojih ideja, on je neko ko mi je stvarno najveća podrška pored mojih roditelja, neko ko mi pomaže od onih najsitnijih detalja do, bukvalno ću vam reći da je takva osoba da ono unosi, iznosi, zaista je tu za mene u svakom trenutku, u svakom ono deliću dana. Poznato je da si se ti tek pre 3 nedelje, čini mi se, porodila, a opet, evo, tu si sa nama, radiš. Reci nam, kako sve postižeš? Pa uz dobru organizaciju zaista je sve moguće. U suštini, jako smo se dobro organizovali i Đole i ja što se tiče bebe i roditelji pomažu, tako da kada je takva situacija u pitanju, onda je sve moguće. Kako se Đole snalazi u ulozi oca? Đole je neko ko se snalazi zaista u svakoj situaciji. On je pre svega najbolji muž, zaista to mogu da kažem. On je takva osoba da nikog neće ostaviti na cedilu i jako je dobar prijatelj, jako je dobro dete svojim roditeljima, tako da i mojim roditeljima moram da kažem, tako da što se njega tiče stvarno nisam imala nijednu brigu. S obzirom na to da su izlazili onako snimci sa proslava, reci nam koji ti je najdraži trenutak? Videli smo da se Đole rasplakao, videli smo stvarno svašta nešto. Koji je tebi lično najdraži trenutak? Pa pošto nisam bila na toj proslavi, ali konstantno su mi slali slike i snimke i kao da jesam bila, za mene je najemotivniji bio naravno njegov govor i kada sam ga dobila ja sam plakala, pa bukvalno sam sat vremena preplakala iz te neke i sreće i uzbuđenja i iz te naše povezanosti. On je zaista dok sam bila u bolnici bio tu konstantno sa mnom, jedino što nije spavao u bolnici i on je do proslave bio sa nama, sa mnom i sa bebom, otišao na proslavu i vratio se kod nas. Tako da zaista smo onako povezani i kada sam čula njegove reči, to je nešto što me slomilo pozitivno u tom trenutku. On je tom prilikom otkrio da je prisustvovao porođaju. Da li si se plašila kako će on reagovati u tom trenutku s obzirom na to da muškarci neki znaju da budu malo setljivi na takve stvari? Pa on je zapravo samo trebao tu da sedi i da bude tu da dočeka bebu, jel tako, da i on ima taj prvi kontakt kakav sam i ja imala, ali je on, ne znam zašto, tačnije on mi je objasnio zašto, on je gledao čitav proces i ja sam rekla, joj, pa zar ti to nije bilo gadno? Kaže on, ja na primjer kad to vidim na TV-u, meni je to mnogo ružno i gadim se, ali kada si ti u pitanju i kada je naše dete u pitanju, ništa mi nije ružno i ništa mi nije strašno, tako da je on hteo da pogleda sve to što se dešavalo i eto, to je to.
S obzirom na to da eto, ti i te kako radiš, 3 nedelje samo nakon porođaja, kako izgleda sada vaša svakodnevnica? Je li vam neko pomaže što se tiče bebe? Kako sve uspevate? Pa u suštini oni i ja smo jako dobro organizovani i jedva čekam da dete još malo poraste da ga ja dovodim ovde u salon, već imam kutak gde ću da stavim ovaj kolevku i da on bude onako pravi član ovog koncepta, ali u suštini što se tiče ovog trenutka sada, oni i ja smo jako dobro organizovani i uklapamo se što se tiče i vremena i posla, tako da kad nisam ja, on je tu i obrnuto. Da li ti Jelena dala neki savjet možda? Pa mislim, ne delimo mi neke savete, u suštini svako živi kako želi i na kraju krajeva ne treba se ni mešati u te neke stvari kada su deca u pitanju. Ja za bilo koji neki savet pitam mamu zato što me ona odgojila i mislim da je uradila pravu stvar i mnoge stvari u životu ću preuzeti od nje i vaspitati svoje dete sutra. I kako je Novak reagovao kada se susreo prvi put sa Aleksandrom? Novak je došao sa sinom Stefanom i zaista je bilo onako dirljivo. Stefan je bio mnogo radostan i sećam se kada smo mu i rekli da sam trudna i da će doći jedna beba u našu porodicu, on je onako reagovao: Saška, samo da bude muško, kao hoće da bude muško, da imam brata. Tako da, svi su bili srećni i radosni, kao što ste i mogli da vidite na proslavi, na snimcima. I za kraj, da li možeš da nam otkriješ šta nas sledeće čeka? Pa sledeće što vas čeka je sigurno muška kolekcija, što kupaći kostima, što odjela za venčanje, tako da malo ću da skrenem koliko je to moguće svoje misli sa ženskih kolekcija i da se posvetim muškarcima. Da li je Đole tu glavna inspiracija? Pa jeste, Đola je neko često ga možemo vidjeti u odjelima, tako da naravno da mi je inspiracija on, da. S obzirom na to da su izlazili onako snimci sa proslava, reci nam koji ti je najdraži trenutak? Videli smo da si Đole rasplakao, videli smo stvarno svašta nešto, koji je tebi lično najdraži trenutak? Pa pošto nisam bila na toj proslavi, ali konstantno su mi slali slike i snimke i kao da jesam bila, za mene je najemotivniji bio naravno na njegov govor i kada sam ga dobila ja sam plakala pa bukvalno sam sat vremena preplakala iz te neke i sreće i uzbuđenja i iz te naše povezanosti. On je zaista dok sam bila u bolnici bio tu konstantno sa mnom, jedino što nije spavao u bolnici i on je do proslave bio sa mnom i sa bebom, otišao na proslavu i vratio se kod nas, tako da zaista smo onako povezani i kada sam čula njegove reči, to je nešto što me slomilo pozitivno u tom trenutku. On je tom prilikom otkrio da je prisustvovao porođaju. Da li si se plašila kako će on reagovati u tom trenutku s obzirom na to da muškarci neki znaju da budu malo osetljivi na takve stvari? Pa on je zapravo samo trebao tu da sedi i da bude tu da dočeka bebu, jel tako, da i on ima taj prvi kontakt kakav sam i ja imala, ali je on, ne znam zašto, tačnije on mi je objasnio zašto, on je gledao čitav proces i ja sam rekla: joj, pa zar ti to nije bilo gadno? Kaže on: ja na primjer kad to vidim na TV-u, meni je to mnogo ružno i gadim se, ali kada si ti u pitanju i kada je naše dete u pitanju, ništa mi nije ružno i ništa mi nije strašno. Tako da je on hteo da pogleda sve to što se dešavalo i eto, to je to. S obzirom na to da eto, ti i te kako radiš, 3 nedelje samo nakon porođaja, kako izgleda sada vaša svakodnevnica? Je li vam neko pomaže što se tiče bebe? Kako sve uspevate? Pa u suštini oni i ja smo jako dobro organizovani i jedva čekam da dete još malo poraste da ga ja dovodim ovde u salon, već imam kutak gde ću da stavim kolevku i da on bude onako pravi član ovog koncepta, ali u suštini što se tiče ovog trenutka sada, oni i ja smo jako dobro organizovani i uklapamo se što se tiče i vremena i posla, tako da kad nisam ja, on je tu i obrnuto. Da li ti Jelena dala neki savjet možda? Pa mislim, ne delimo mi neke savete, u suštini svako živi kako želi i na kraju krajeva ne treba se ni mešati u te neke stvari kada su deca u pitanju. Ja za bilo koji neki savet pitam mamu zato što me ona odgojila i mislim da je uradila pravu stvar i mnoge stvari u životu ću preuzeti od nje i vaspitati svoje dete sutra. I kako je Novak reagovao kada se susreo prvi put sa Aleksandrom?
Novak je došao sa sinom Stefanom i zaista je bilo onako dirljivo. Stefan je bio mnogo radostan i sećam se kada smo mu i rekli da sam trudna i da će doći jedna beba u našu porodicu. On je onako reagovao: Saška, samo da bude muško, kao hoće da bude muško, da imam brata. Tako da, svi su bili srećni i radosni, kao što ste i mogli da vidite na proslavi, na snimcima. I za kraj, da li možeš da nam otkriješ šta nas sledeće čeka? Pa sledeće što vas čeka je sigurno muška kolekcija, što kupaći kostima, što odjela za venčanje, tako da malo ću da skrenem koliko je to moguće svoje misli sa ženskih kolekcija i da se posvetim muškarcima. Da li je Đole tu glavna inspiracija? Pa jeste, Đole je neko često ga možemo vidjeti u odjelima, tako da naravno da mi je inspiracija on, da. Onda ćemo.